A gdje je doktor Ali? Ne vidim doktor Ali. Ja isto. Sad je prošao. Ali ste ga pozvali, ne? Ja ne vodim ja protiv. Plenković bude rekao da ni on niš ne zna. Da. Onda pitaj tamo ko zna. Ne, pitao sam njega kad je kasnio, kažem ja nemam pojma. Ja ne znam.